Do sada ste vi tražili njih, a od sada oni traže vas. I to već od danas. Dođite u Osijek, Zagreb ili Split i provjerite koji poslovi traže vas. Prođite kroz centar kompetentnosti i postanite stručnjaci za rad u turizmu. Iskoristite mogućnost za jednostavnije zapošljavanje i obrazovanje u turizmu kroz Europski socijalni fond. Dani poslova u turizmu. Dani koji će vam promijeniti budućnost. Projekt je sufinancirala Europska unija.